Pa znate, ja veoma često sam na protestima, kad god imam vremena, a sad je to prešlo u hronično. Ja volim proteste i volim kad narod izađe i volim da oslušam taj narod šta traži, šta hoće, šta govori. To je prava slika Srbije. Ne treba da gledate ni Happy televiziju, ni Pink, ni RTS, ništa. Jednostavno izaći na protest i čućete šta kažu studenti, šta kažu profesori, šta kažu najumniji ljudi Srbije, šta kaže običan narod, običan seljak. I jednostavno kad sve to saslušate, vidite da li smo na dobrom putu ili nismo. Ja vidim da nismo. Ako to napiše i kaže i potpiše 500 profesora univerziteta, pa ne može sad mi da kažemo smo na dobrom putu, a 500 najumnijih ljudi koji uče generacije, koji predaju na fakultetima, koji su ogledalo Srbije, jer u toj obrazovnoj fazi, na primjer, kadrovi su najveći kapital jedne države. I ti koji prave te kadrove, ako kažu ovo što radimo ne valja, a oni stvaraju taj kadar, oni ih vaspitavaju, obučavaju, pripremaju i oni kažu ovo ne valja. Treba se zapitamo šta to mi radimo. I ko su ti koji kažu da je ovo sve super, da smo najbolji, da smo na pravom putu, da smo u Evropi prvi, da smo ovo, da smo... To su laici koji nemaju pojma šta pričaju. A znate kako? Ispadamo neki ljudi koji ne shvatamo. Još davno su naši preci rekli, kaže, samo se budala trka sa konjom, jer ga nikad ne može pobediti, i sa ludacima počinje da vodi raspravu. Ludaka nikad ne možete ubediti da nije u pravu. On će stalno biti u pravu i ne možete to gubiti vreme.